Ne postoji jedan čovek kome je ovaj plejboj sa Ahmedijom nešto pomogao u životu. Jedan jedini čovek ne postoji na ovoj zemaljskoj kugli, ali je znao da svi oduzima. Sve što je mogu da se uzme, uzeo je. I nećemo dozvoliti tim ljudima, bivšim hodžama, pišman hodžama, da vladaju. Mi se suočavamo sa nečim što se savremeni svet čudi. Da se jedan čovek sa Ahmedijom, jedan plejboj sa Ahmedijom, počeo baviti politikom, nešto što je nezabeleženo. Ovaj čovek bi hteo da rukovodi našim životima. Ovaj čovek bi hteo da bude i portir i predsjednik države. Ovaj čovek bi hteo da dalje deli ovaj narod, da nas dalje svađa sa komšijama i prijateljima, da nas dalje konfrontira sa državom u kojoj živimo. Pa 90% investicija koje su došli u Prijepolje, u Pazar, došlo je iz Beograda, nije došlo sa Marsa. Nama treba da živimo u jednoj državi koja je naš zajednički dom za sve. Nama treba da napravimo ono što nikada niko pre nas nije uradio. Da napravimo i Prijepolje, i Pazar, i Sjenicu, i Tutin, i svaki grad i opštinu u Sandžaku kao dobro i najbolje mesto za život. Zamislite situaciju kad bi ti ljudi došli na vlast. Ni jedan jedini dinar investicija ne bi došao nigde u Sandžaku. Niko od investitora ne bi ni pomislio da dođe i uloži svoje pare i da se svaki dan suočava sa tim da ga ljudi reketiraju, da mu uzimaju i oduzimaju ono što nije njihovo. Jer ti ljudi nisu navikli nikome ništa da daju. Oni su samo navikli da uzimaju od drugoga.